Jel ona frka s Lupinom na farmi bila fake i jesu li se potukli? On pita, jel drhti još kad čuje za ime Lupino? Eto, nije bilo ova fake. Onom trenutku da sam ga dohvatio bi ga bio raskomadao. Poslije mi je bilo žao jer sam tako reagirao, sam idiot. Nije krenuo prvi, nije se bilo. Nije se bilo. Išao nam je svima na živce, više manje. Me imao protiv mene nikad ništa. Ja sam ga dva puta upozorio, ako ima neki problem sa mnom, neka mi kaže da ćemo to ja oni riješit, ako hoće. Normalno da ne, da nije htio, ali išao mu na živcu da te ribe. I stalno je ono, srao je po njima. I on sam u jednom prilikom govorio, da nemoj, kako možeš tako im govoriti, to ti mogu čerke biti, da nemoj takve stvari govoriti. Sam se sobom imao bio u svom svijetu, on je takav lik, ali ja ga poštujem kakav je, takav je, zbilja ne mogu ništa loše reći za čovjeka, meni je drago on.